Znala da ste vi. Ja sam pobjegao kroz prozor od preduzimača keramičara, jednog velikog, prednesu dvojica veliki, ali ovaj veliki je veliki kao brdo, razumete? Oni su došli po mene, hoće da me vode na pecanje, razumete li? Znate li šta to znači na pecanje? Oni mene da vode na pecanje. Jovanoviću, šta hoće od vas? A ja sam rekao da neću da platim. I evo šta mi se desilo. Kad ja slušam vas, uzidat će me u tuš kabinu. Ja da njima ne dam pare. Pa gde mi je bila pamet? Samo mi jedna stvar nije jasna. Zašto ne zovete policiju? Policiju? Imam ja svoje razloge. Čovječe, onda mu dajte pare. Pare? Kakve pare? Koje pare? Otkuda meni pare? Pa vi ste lepo rekli da im ne dam pare. Ja to rekla, neću sram da vas platim. bilo, Da, sram. vi ste tako rekli, da. A ja ću tako da kažem, a vi gledajte kako da se izvučete, da. Ja uvijek mogu da se vadim na neuračunljivost. Ja ću reći da vi niste ludi. A ja ću reći da vi lažete. A ću reći da vi lažete. Ko laže? Okej, idem sve da ovo da ispričam preduzimaču. Nemojte, molim vas.